Idemo prvo paljenje za ovu sezonu. Da vidimo koliko ima radnih sati paljenja. Brojači. 1568 sati ima, 511 paljenja od prošle godine. Do sad toliko je radio bez ikakvih kvarova, greške. Potrošio je negde prošle sezone 2,5 tone za 80 kvadrata. Negde temperatura bila 26. Toliko nama odgovara. Neko voli više, neko manje, ali nama ta temperatura je idealna. I za tu kvadraturu je potrošio 2,5 tone konstantnih 26 stepeni. Bez pali gasi, znači od ujutru do uveče radi bez stajanja. To mu je bila stabilizacija. Sad će da krene u rad. Evo, prebacio je rad. Vidite, program broj 1 kreće. I sad će sam da podiže po jačini. Ja sam za sad zadovoljan, nisam imao nikakvih problema, kvarova i tako to. Što bi reklo, se radi bez greške. Za pelet, ko se snašao, snašao se, znati sami situaciju. Pa će da vidimo.